U detinjstvu sveta. Dojahao je u Evropu jedan veliki narod u kome je bilo dosta riđe kose, bučnog veselja, pesme i sete. Ostali su zapisi o njemu kao blagom, miroljubivom plemenu koje je gledalo svoja posla, a opet nekako brzo, već u 6. veku, zaposelo je gotovo polovinu današnje Evrope. Od tog pristiglog velikog plemena potiču svi današnji narodi slovenskog porekla. Rusi, Poljaci, Česi, Srbi, Hrvati, Slovenci, Bugari. Imali su puno bogova, stari Sloveni nisu bili osvajači, nisu hteli ništa tuđe, bavili su se zemljoradnjom i stočarstvom i pripremom velikih zabava i svetkovina. Kao što i drugi narodi imaju svoje mitove, tako ih imaju i stari Sloveni i oni su sačuvani u njihovoj kaži. U njoj je postojalo sve što su znali, od pesama, zagonetaka, poslovica, do divnih predstava i priča o bogovima u koje su verovali. U kaži je tako ostalo blago, u njemu čudna bića umilna i zastrašujuća. Čitav jedan raznovrsni svet čuda koji se prenosio s kolena na koleno do današnjih dana. Ovo je bio prvi deo, odnosno uvod u radiodramski serijal Kaljavi konj. Sa nama je tu spisateljica Vesna Aleksić. Pre svega hvala vam na odličnoj zbirci priča. Pa evo, htjela sam prvo da počnemo neki uvod o tome. Ovo je inače lektira za 6. razred, kao što svi šestaci znaju i čitali su knjigu. Htjela bih prvo da počnemo o tome kako je knjiga zapravo se bavi slovenskom mitologijom i onome o čemu smo sada čuli u ovom uvodu. Kako ste došli na ideju da se bavite slovenskom mitologijom? Obično smo odrastali, ili bar moja generacija, na nekoj antičkoj mitologiji, znamo bogove stare Grčke, a eto o Slovenima ne znamo ništa. Kako je teklo vaše istraživanje? Moja jedna drugarica drži malu izdavačku kuću i išla je stalno u Bolonju. Tamo je veliki sajam knjiga za decu. Jedan Italijan je jednoga dana prišao i rekao: dokle ćeš ti da prodaješ grčku mitologiju, zar je moguće da vi Srbi nemate svoju mitologiju? I onda je ona meni došla, pile smo kafu i žalila se i rekla je: da li bi ti pokušala? Ja sam rekla: hoću, pre nego što je završila rečenicu. Kaže, stvarno je bio čovek u pravu, zašto da prodajemo tuđe mitologije, imamo i mi svoju. I onda sam ja tako brzopleto rekla da nisam znala šta će me tu sve snaći, jer mnogo ima znanja koje je trebalo da ja naučim, da bih smislila neke priče, a da to ne bude rekla kazala, nego da budu istorijski potkovane, da ima istine u njima i tako ja kao da sam se upisala na fakultet, ponovo morala sam da učim. Ovo je knjiga o detinjstvu sveta. Naš svet nije uvek izgledao kao sad. Nismo imali struju, mikrofone, ove divne stvari koje imamo sad. Svet je imao svoje detinjstvo, kao što ste vi sada deca i učite i rastete, tako je i svet rastao. Mitologija, to je ono što su prvi ljudi znali. Postoji recimo grčka, naša, to je znači vreme kad ljudi nemaju mnogo naučnih znanja, koji plaše se kad grmi, misle da će im nebo pasti na glavu, kada se ceo svet nisu znali, nisu se još rodili mnogi naučnici. Onda kad su se učili kako da zaseju pšenicu, pa šta da rade od te pšenice da bi došli do hleba. I onda su oni mnogo više razgovarali, zamišljali i tako su saznavali svet. Ja sam uspela deo tih njihovih slika i predstava da kažem, doslovno da ukradem, da ih prepevam, da ih prepričam,
da biste vi znali od koga smo potekli, ko smo to mi Sloveni, šta mi sad značimo u Evropi i šta smo značili. Ima tu i humora, ima svačega, ali ova knjiga se bavi znači detinjstvom sveta i našim precima na koje smo mi lepi, pametni, ponosni i koji će nam možda pomoći da zavolimo još više da čitamo knjige, što je mnogo važno. Nekad zna da bude naporno imati kao da budeš više likova odjednom, da imaš više različitih glasova za različite likove, ali na kraju krajeva meni je to sve zabavno jer volim glumu, a ovo isto upada u glumu. I da, lepo je kada uložite napor u nešto i onda se isplati. To je stvarno iskustvo koje ne može svako da doživi. I ovo zapravo smatram više nekom privilegijom što sam i sad ovde i što sam bila kroz ceo taj proces snimanja radiodrame. Ja nemam ništa što mi je omiljeno. Meni je sve lepo, meni je sve omiljeno. Ja nemam šta mi je prvo omiljeno, šta mi je drugo omiljeno. Meni je sve mi je omiljeno. Dobro, znači ti si prava glumica, šta je glumački zadatak, ti to radiš, je li tako? Nije da sam nešto baš naučila, pošto mi je, da sam iskoristila, pošto možda jesam da ja nisam primetio, ali meni je jako bilo ovo lepo iskustvo i uvek ću ga pamtiti negde u mojoj glavi i srcu. Jer prosto taj osjećaj da će naši glasovi zauvek tu ostati sačuvani u tim ovim sačuvanjima RTV-a, to je jako lepo osjećaj nekako. Meni je bilo divno da radim ovaj serijal i kada smo negde pre godinu dana odlučili, baš posle jedne ovakve promocije, da bi posle 5. razreda bilo zgodno da krenemo da se bavimo lektirom za 6. razred, kada smo Divna i ja prvi put pričale o knjizi kao neki prvi utisci, ja sam negde predložila da sam uvod svake priče pročita spisateljica zbog toga što je negde posle tog uvoda koji je uvek sadržao puno nekakvih podataka, ali iz tih podataka se ulazilo u priču koja je povezana sa sadašnjim i svakodnevnim stvarima. I iz tog razloga je meni bilo bitno da to proba da pročita spisateljica, a imala je iskustva u radu sa radiodramama tokom 90-ih godina. I negde, mislim da kad smo se upoznale, smo se prepoznale da ta ljubav prema radiju postoji. I mislim da to kao uvod u svaki mesec, pošto je svaka priča jedan mesec i jedan bog, bi nekako deci skrenulo pažnju na najbolji mogući način šta je ono čime ćemo se u određenoj priči baviti. Ugledala je kako nekolicina mladih ljudi uspravlja uza zid veliki komad leda. Zapravo, bio je to već uobličen krst. Stao vetar! Stala Ala, pogledao nas Stribog. Stala Ala. Zaspao je Stribog. Pogledao nas Stribog. Stao vetar. Zaspao je Stribog. Zaspao je Stribog. Zaspao je Stribog. Mislim da je super iskustvo i to što imamo 12 epizoda, 12 meseci, svaka epizoda je posebna priča i to nam daje dosta mogućnosti da se igramo sa zvukom, da stvorimo karaktere neke i da dočaramo atmosferu svake epizode. Prvo ne treba se zaboraviti činjenica da dizajner zvuka treba da ima predočenu sliku kako će to da izgleda i fizički i zvučno, jel? Da se pretopi sve one želje i pisca, i reditelja, i dramaturga, i kompozitora, i da se to sve svede na jedan primeren nivo, potpuno razumljivo u ovom slučaju deci, i to je možda i najteži žanr, prilagoditi zvukove za ovu dečicu i ovaj uzrast. Pa samim tim
evo i na ovom projektu moja malenkost je učestvovala čisto kao podrška mlađem kolegi, zbog iskustva i svega ostalog, ali je stvar, to jest sam projekat je poprilično složen s obzirom da je i hor učestvovao i kompozitori su doprineli sa izuzetnom muzikom, snimanje sa decom, sa odraslima, obrada zvukova, ambijenata. Mislim da je priča donešena na pravi način i da će biti prijemčiva za slušanje. Slovenska mitologija je za mene nepresušan izvor inspiracije i drago mi je da i u ovom serijalu opet se radi o slovenskoj mitologiji kao i u prvom Zelebambinim darovima. Možda je razlika u tome što sad malo više imamo iskustva i malo smo čak i, ajde, ne mogu da kažem ozbiljnije pristupili svemu tome, ali mnogo složenije, ajde tako kažem, u smislu postprodukcije. Pogotovo na prvoj temi Januar, sad deca su čula samo fragment. Zašto počinjemo udarcem čekića o nakovanj? Zato što je vrhovni bog Svarog stvorio tako svet. Znači on je udarcem čekićem o nakovanj stvorio prvo ostale bogove, a onda na kraju, čuli ste sad deo priče, i svet. Ta tema je najduža, sad se možda čulo u ovom drugom fragmentu veoma tiho, ali se moglo čuti. Ta prva tema, odnosno Januar, posjeduje čak 5 delova. Ova druga tema, lirska, je u stvari tema boginje, koja je karakterno potpuno drugačija, a ostale teme, kao što je sad rekao kolega Marković, će biti opet u kontekstu samih priča veoma pažljivo komponovan. Ideja dolazi i od priče, ali naravno ja sam se pre toga ozbiljno informisala vezano za slovensku mitologiju, tako da sam imala i neke svoje mikro ideje, odnosno priče. Uvek je izazov raditi sa bilo kakvom vrstom audio dela posla. Volim izazov, uvek sam ga i voleo. Ja inače radim neku totalno drugu vrstu muzike, radim elektronsku muziku, ali ovo je neki vid spoja elektronske i onoga što ona voli. Tako da vrlo interesantan bio rad, vrlo dinamično. Svi znamo koji smo u audio polju limitacije softvera, gde je računar vrlo striktna, egzaktna stvar, gde ima metar, ima metronom i tako dalje. Takt ne može baš tako lako se menja, jer to računar ne oseti, to oseti samo ljudska osoba. Pa je onda tu bilo poteškoće i zbog toga je i bilo malo teško da se to uklopi, međutim uspešno smo odradili to, naravno nismo sve snimali na metar. Ne mora sve da bude savršeno u životu, zapravo te imperfekcije su najlepši deo svega u svetu koji je oko nas. Tako da, mislim, izazovno je bilo, ali vrlo interesantno i lep rad sa svima koji su učestvovali i zahvalan sam što sam dobio mogućnost da radim zapravo na ovom projektu. Pismena prva, pismena. Kako to neobično zvuči. Ne razumem ništa, ali upamtit ću. Moram upamtiti. Ovo će biti prvi muškarac na zemlji. A ti, mila moja ženo, od lipe stvori prvu ženu. Ovo će biti prva žena na zemlji. A sada joj daj dah i dušu. Svarog dune i stvori dušu čoveku. To učini i boginja. Hrast odmah iskorači, a lipa zatrepta. I tako nastadoše prvi muškarac i prva žena na zemlji. Vaš je zadatak da ostavite potomstvo na zemlji. Da rađate mala istovetna bića koja će se zvati decom. Da ih gajite i negujete dok ne odrastu. To vam naređujem. A sada ću vam dati nešto što sam još davno u nebeskoj kovačnici iskovao, a nisam ni znao čemu će služiti. Neka služi ovome. Da vas spaje. To je prstenje od zlata. Nosit ćete ga oboje. Vide Agnija kako Svarog izvadi 2 sjajna oblutka i stavi ih muškarcu i ženi na domali prst. A meni prsten?
A meni? Tebi ću iskovati čim se vratimo gore na nebo, čim dođem u kovačnicu svoju. A ti, ženo od lipe sazdana, ne moraš baš u svemu da budeš kao moja mila žena. Budi nežna, verna, odana, mirišljava kao ona. Muškarcu predajem sekiru. Da budeš jak kao sekira i njome da radiš. Joj, ja bih želela takav prsten. A vile ne nose prstenja, šteta. Sviđa mi se kako odbljesne kad čovek podigne ruku. Novi čovek. Hej! A kako će se zvati oni? U svakoj epizodi gotovo glumite nekog dedu, nekog zmaja, neku alu, a imate jedan glas. Sad, kako se modifikuje taj glas, kako se menja glas da ste u svakoj epizodi drugačiji deda? Kako se to radi? Pa, da vam nešto kažem, pre jedno pola veka, pre 50 godina, kad sam bio tako mali kao ovi mladi glumci, ja sam polagao audiciju u Beogradu u dramskom studiju Radio Televizije Beograd i primili su me i onda sam počeo da odrastam uz mikrofon i uz radio. Da odrastam kao glumac, onda sam posle otišao na akademiju. I mnogo godina kasnije, kada sam završio akademiju i počeo da snimam u Novom Sadu u dramskom programu, naišao sam na jednog divnog čovjeka, Pavla Jankovića Šoleta, koji je tada bio urednik u dramskoj redakciji. I on je meni kazao otkrio mi je tajnu koju ću ja sad vama otkriti, a to je da se radiodrama ne piše rukama nego ušima. Da se gluma u radiodrami ne radi glasom nego ušima, jer se radiodrama sluša ušima. Sad, kako je to ušima? Pa to je tako da kada prođe kroz ovu membranu nešto što vi iz ušiju svojih koji se tu nalaze napravite, to onda uđe u vaše uši i onda vi to primite. Ovo je možda duhovita šala, ali je tačno. Vi morate napraviti glasom sliku. Svi ti likovi koje ja igram u ovim epizodama su prvo morali da budu kod mene u glavi zamišljeni kao slika. I zamislio sam u dogovoru sa Vesnom, to jest dogovor je bio da oni ne budu isti, da budu različiti. A pošto su različiti likovno, oni su morali da budu različiti i za nijansu drugačije. Glas je nešto što mi imamo jedinstveno, ali možemo se s njim malo poigravati, možemo ga malo stezati, možemo ga malo spuštati, možemo... A to je sve nešto što vežbom koja se radi i na akademiji, a i u životu. Vi kad se igrate među sobom, znate, malo pre je došao ovdje jedan divni mladi budući glumac i onda vam je strogo nešto rekao, tako bilo, a onda vam je lepo nešto rekao. I vi ste to strogo razumeli i to lepo razumeli. Tako da, u suštini, bez tog poigravanja, a ova radiodrama i ovaj tekst je nama pružio, poslije meni kao glumcu pružio mogućnost da se poigravam i bez tog razmišljanja da se pravi ta cijela slika ušima, ne bi bilo ničeg. Znam da mi je prelepo da radim sve što od mene zahteva da u glas stavim sve ono što bi inače bilo rasuto i na pokret i na mimiku, da sve to nekako stavim unutra u glas i to mi je toliko izazovno i lepo i zahvalna sam što ste me zvali i uvek ću se rado odazvati. I zahvalna sam što ste napisali ovakve priče, odnosno ovakvu knjigu i Vesni također što me pozvala i nekako kad sam ovo pročitala toliko sam bila dirnuta zato što mene je vratilo u moje detinjstvo, kako je to izgledalo, koje nekako čini mi se više to tih stvari nema. Posebno recimo ta zima, taj recimo, za mene je to možda najjači utisak bio, mi danas čak ni snega nemamo pošteno. Deco, evo, jeste vi malo bili ove godine na snegu? A malo, jel tako? A biste vi više? Da, neki ne.
Pa da. Da, ja sam jako volela i zimu i sneg i danas je volim i sad moramo da je jurimo po planinama i sve to što čari, te čari snega i to što te bajke koje su mi pričali kada je bila zima i kad se utoplimo pored pećke, to je ono što mi onako, i naravno sve čitavo bogatstvo, ja jedva čekam da čujem i da vidim da li sam ja dobro uradila to. Fantastično radi. Nemojte da brinete za sebe, vi ste odlični. Tako da, eto, to je, ne znam da objasnim ovako kao profesor i da odgovorim tačno na pitanje, ali u svakom slučaju nadam se da sam ja to izvela nekako. Hvala vam puno, ja se zahvaljujem svima koji su došli, zahvaljujem se svima koji su učestvovali u radiodramskom serijalu Kaljavi konj. Podsjetila bih u nedelju 26. januara od 10:05 smo na radiju Novi Sad, a posle toga će naravno epizoda biti na odloženom slušanju na našem sajtu RTV odloženo slušanje, tu ćete nas naći i svake poslednje nedelje u mesecu, nedelja kao dan, od 10:05 tu nas slušate uživo i onda posle na odloženom slušanju. Dakle, hvala puno. Evo, da još pomenem, nije tu sa nama, ali kolega Nemanja koji je napravio ove izuzetne vizuale i ovaj raspored časova koji imate i stikere, tako da, eto, mislim da smo sve pomenuli koji su učestvovali i ja se lično u ime redakcije zahvaljujem. Hvala vam. Slušali ste radio lektiru Kaljavi konj Vesne Aleksić. Uloge tumačili spisateljica Vesna Aleksić, Gordana Đurđević-Dimić, Saša Latinović, Ivana Pančić-Dobrodolac, Višnja Obradović, Ervin Hadžimurtezić, Predrag Momčilović. Deca glumci: Dušan Ugren, Nikolina Vasić, Luna Mitić, Konstantin Vidović, Lucija Vajda, Marko Gajinov. U realizaciji radio lektira učestvovao dečiji hor opere Srpskog narodnog pozorišta predvođen dirigentkinjom Vericom Pejić. Kompozitor Livija Jovčić. Muzički aranžer Dušan Jovčić. Vokalni solista Milica Rajić. Ton majstor Aleksandar Sivč. Rediteljka Vesna Topalov. Urednica i dramaturškinja Divna Stojanov. Dramski program Radio Televizije Vojvodine, septembar 2024. godine.